Ćao ljudi, pozdrav. Ništa, samo da vam na brzinu pokažem nove stripove i ostale stvari što sam nabavio. Prvi je mali Ranger, broj 101, IF edicioni, znači nije Bonelli. Košta 6,90 €, ovo je reprint. I unutra su dva stripa, dve priče iz 1980. Crtež je ok, barem ja ovakav crtež volim, ovakav strip volim da sviđa mi se da čitam. Tako da ću gledati da još nabavim ovakvih stripova. Možda i onih starijih, vidjet ću. U svakom slučaju, ovaj mi je baš ok. Imam čak i našu verziju ovog stripa. Tako da, to je to za malog Rangera. E sad, prošli put sam pričao o Mr. No i šta je izašlo i ovo, i sad u Italiji je počelo ponovo da izdaju Mr. No iz početka. Ovo je nedeljno izdanje, znači izlazit će svakog četvrtka. Ovo je broj 1, veliki format, naslovnica ekstra, znači baš su je odradili, u boji je. U prvom broju dobija se i poklon poster. Okay, u boji je velik format, košta 5 €, 4,99 € i predviđeno je 60 brojeva za početak, ako ne grešim. Sad vidjet će, vjerojatno gledaju kakva će biti potražnja, tako da ja mislim da je baš ovo baš dobro urađeno. Tako da jedva čekam sljedeći četvrtak da vidimo i broj 2 Amazoniju. To je to. Znači, Mr. No, broj 1, nedeljno izdanje, 4,99 €. E sad, stiglo mi neki paketine. Naručio sam dosta stripova, tako da ne znam ni šta je stiglo i šta će da stigne. Ovo je stiglo neki Zagor. Sledimo. Ovo je upakovao kao da je ovo je Zagor što sam naručio. Ovdje sam pogrešio. Ovo je upakovao. Znači, ovdje sam pogrešio što nisam gledao kad sam naručivao. Ajde, ovaj je okej, ali ovaj drugi nisam vidio da je išaran. Moja greška. Naleteo sam na njih za 25 centezima, znači to je oko 30 dinara. Brojevi 25 i 31 iz 1972. godine. Za 30 dinara morao sam da uzmem ovo, tako da izgleda ok, samo kažem, grešku sam napravio što nisam gledao dobro sliku, da je malo išarana, ostalo je ok, mislim ok, ima preko 40 godina, tako da, dobro, na greškama se uči, sljedeći put ću gledam malo bolje. E sad, našao sam specijalni Brandon. Brandon se ne izdaje od već duže vrijeme u Italiji. Izlazi ovako specijalni neki brojevi, to je nešto bez veze po meni. Ovo je broj 17. Iz jula 2019. Pa okej, Brendo je mi uvijek bio okej. Samo ne znam zašto je prekinut, ali sad ovo ne znam da li se isplati da uzima, ima samo 66 strana. Vidjet ću, ne znam. Izgleda mi ovako zanimljiv sad. Vidjet ćemo sljedeći broj. E sad, mladi Tex Filler. Broj 24. Isto ok, ništa posebno, zanimljivo, nešto novo kao, ajde, da se čita.
Sljedeći broj izlazi 18. novembra. To. E sad, šta sad? Sad, ajmo Zagora. Nedeljno izdanje, broj 44-45. Bliži se prvi deo kraju. Onda ću da vam pokažem cijelu kolekciju. Ovo je meni najbolje priča, tako da savršeno. I broj 45. Nisam ne rekao koji je ovaj. Zagor kontor, to je Zagor proti svih. Okej mi je. Ajde, ne duži mnogo. Proste već svi vidjeli. Broj 44-45. E sad, šta sam sad naručio? Sad sam naručio opet neku glupost. Mislim da ovo nije strip. Ajde da vidim. A, mali termos. Okej, ovo sam naručio mali termos. Da, ima ta glupost. Mali termos za... u obliku fotoaparata, kao. Vidimo. Izgleda, ovo je plastika. Dobro, nije baš nešto, ali ajde. Ali okej, za poneti negdje mi izgleda okej. Ja mislim da košta oko 10 eura. Tako da ja sve vrijeme kupujem neke gluposti, tako da... To je to. Sad. I ostalo... Aha, komandant Mark. Isto nedeljno izdanje, broj 19-20. Isto savršeno, u boji, velik format, ništa, košta 5 eura, tako da to je to. Baš dobro. E sad, sad mi je ostalo paketinu, moj robot, sorry, nije robot, nego Iron Man, što sklapam. Stiže mi jednom mjesečno delovi. Ovog puta mi je stiglo 4 dela. Nešto je stiglo. Stigla je druga ruka. To će biti ovako. Za sad smo prvu ruku završili. I sad... ovako stižu delovi za drugu ruku, tako da kad spojim postup ću vam pokazati. I na kraju, pošto ja volim da šetam po planini i da se mulam tako po ono, stigla mi je nova torbica. Ja izbjegavam da nosim ranac ili rusak, ako idem na 5-6-7 sati. Opet, kad bilo što je da je lagano, znojiš se na leđima, tako da budeš mokar. Ovako, lučio sam da uzmem u torbicu Max Pedition, američka marka. Svi je hvali, tako da sam uzeo i ja. Kači se oko pojasa i oko noge. Tako da mi izgleda okej. Sad kažem, gledam kad idem na 4-5 sati da ne nosim puno stvari. Nosim možda nekad i gluposti. Recimo, ima sa strane, mogu da stavim ovaj moj Mora knife, nož. Mada ne bi pozvonu trebao smjelo da se nosi kao po običaju noževi, ali okej, nosim ovaj mali nožić. Na ovu drugu stranu obvezno ponesem punjač, ovaj power bank za telefon. I on uvijek stane tako tu, za svaki slučaj ako ostanem bez baterije. Ovdje ima, recimo, mogu da stavim kad nosim ovaj blok notes, mada ne kontam šta će mi u planini, ali ja ga stavim.
mogu da ga stavim u stvari za svaki slučaj. Telefon, recimo, može da stane ovdje, hemijska, space pen, može da piše pod vodom, na vetru i tako te gluposti, tako da nju uvijek ponesem. I manje više maramice, bez njih se ne ide nikako. I to je to, šta mogu još da stavim, bez baterijice isto ne idem nikad. Tako da nju negdje moram da uglavim. Stavit će ovdje, u stvari ne može stavit će ovdje. I obavezno idem sa ovim flasterima za žuljeve, bez toga ne idem nikad. To obavezno nosim, to možda stane recimo, ajmo i ovdje i malo flastera, ajde to. Tako da, to je za ovo. Sad ova torbica ima još ovdje. Jedan džep, tu mogu da stavim mali paljak, ne znam šta će mi, ali nek se nađe. I naravno, ne znam kako se ovo zove, za krpelje. Da se kao, ne znam, to može stane ovdje. I to je manje više to što ja nosim. Da ne budem da nije teško, da mi nije teška torba. Ovdje ima isto jedan veliki džep. Može da se uđe, da se stavi dosta stvari, mada ja izbjegam to da stavim. I ovdje ima, koliko sam skonto, taj veliki džep. Da, to je to. E, tu sad obično mogu da stavim neku čokoladicu ili šta ja znam. I obično mogu da stavim neku jaknicu za kišu ili nešto. Sad, recimo, kad nosim vodu ili nosim na ruci ovu čutricu, kako ide ovako, napunim vodom, mogu da nosim na ruci, a mogu da je stavim u džep, pošto nije ovo, ili sad kad bude malo hladnije vrijeme, obično ponesem ovu mali termos, da bude vruć čaj ili nešto. I recimo možda ovdje sa strane mogu da ubacim malo energiju, što ja znam. I naravno, što sam još da sam sve stavio, jesam. To je to, zatvori se. Da, ostalo mi je kabel za punjač. To ću da uglavim ovdje negdje. To je to, moja torbica za planinarenje, kad idem u neki 5-6 sati, tako da to je to. Pa mislim da je okej, nije mnogo teška, stavi se na pojas i na nogu okolo s ovim i probat ću je, pa ću da vidim da li je, koliko sam skontao ovaj marka kvalitetno, tako da vidjet ću kad je probam. Košta, ja mislim da sam dosta platio, tako da čitajući na internetu od ovih malo iskusnijih, ja sam najviše uzeo samo da ne nosim ranac ili rusak na leđima, da se ne znojim kad idem na 4-5 sati. To je to. Ništa, ćao ljudi, pozdrav.